prošao si okolo važno, to je Francuska. Gledala ga s poverenjem i on je osjećao priviku, ne samo u prošlosti, već zato što je želeo da danas može da ponudi za oca nekog boljeg od sebe. Nisi pomalo razočarana što sam obična nula. Šta te pada na pamet kad sve da ti imaš još vremena pred sobom? Ne, iskreno govoreći, ja neću nikad ništa postići. Možda bih postigao kad bih otišao iz Pariza, ali niko ne bi podnelo da živi negde drugo. Niti da bude daleko od Filipa. Pomenuo joj je to u jednom u šali, ona mu je u šali odgovorila. Umro bi od osade, isto kao ja. Ne, često je maštao o tome. Njegova majka je bila nenametljiva, ne bi im smetala. On bi radio u bašti, pecao pastrunke u zelenoj vodi reke Gar, pešačio po Maki i San Nicol, čitao, lenčario i možda radio. Možda. U svakom slučaju, to mu je bila jedina šansa. U Parizu neće nikad ništa postići. U ostalom nije važno, rekla je. Ja mislim isto kao Nicole. Čovjek treba da živi onako kako želi. Nisam siguran da ona to stvarno misli. I sama si rekla šteta. Ma to sam rekla tek onako. Naglas je nad njega i poljubila.